Ne može da skoči, pretežak je, ima spore noge, ima loš stav i loš je defanzivac. Od malog buce koji nije mnogo obećavao, Nikola Jokić postao je najkorisniji igrač NBA lige. Kako je u tome uspeo i koliko je odnos sa trenerom bitan za uspeh mladih sportista u uticaju roditelja, o svemu tome razgovaramo danas sa Anom Privrat, sportskim psihologom, i Snežanom Golić, pedagogom. Ona će nam se uključiti putem videolinka. Dobro jutro, Snežana, dobro jutro i vama u studiju. Pa evo, hajde da krenemo, Ana, od vas. Ko je zaslužan za uspeh Nikole Jokića? Bio je osporavan u Srbiji, Barcelona ga nije htela, ali je odličnim partijama svima očigledno zapušio usta. Kako se postiže ovakav uspeh i kako neko tako mlad može da se izbori sa ovim pobrojanim, recimo, zamerkama? Da, pa ko je zaslužan? Na prvo pitanje, zaslužan je on sam. To ćemo da kažemo, ali svakako njegovi treneri i njegova porodica koji su imali pravi pristup, onakav kakav bi svako trebao da ima. A da li su svi treneri imali pravi pristup? Evo i u njegovom slučaju, pa i u slučaju drugih sportista. Da, ne da nemaju svi treneri pravi pristup, jer ono što je trener kreira igrača. I jako puno ima uticaja na samopouzdanje sportiste, isto koliko i na tehnički deo. Znači, taj psihološki pristup je jednako važan koliko i taj trenerski tehnički pristup. Nije trener samo taj koji kreira igrača kao igrača tehnički, on ga kreira kao čoveka, kao osobu. Evo, Snežana, da uključim odmah i vas. Vi ste videli ove natpise, počeli smo, to nam je zapravo samo povod, ali koliko često čujete ovakve primere? Mogu li treneri da zakopaju nečiji talenat? Koliko mogu da pomognu, toliko mogu i da odmognu. Kako se vam ove rečenice pobrojane na početku, ove zamerke, čine kao pedagogu? Kako tako nešto može da utiče na razvoj dece? To je naša realnost. Čujem ih prečesto. I ono što je najgore kada trener tako nešto kaže, roditelji koji su sada mnogo više nego što bi bilo dobro uključeni u sportski život svoje dece, poveruju u to. Tako da svi zajedno te rečenice koje su pogubne za samopouzdanje mladog bića, ponavljaju previše puta u toku jedne karijere dečije koja sada kreće već od 6-7 godine, se to već može zvati karijerom, jer baš zbog ovih svih komentara koje dete prerano počinje da trpi, koliko su loši ti negativni komentari, mogu i pozitivni da budu loši. Naprimer, trener može taj talenat da uništi tako što će prerano da na neki način, kažem, izrabljuje dete, da ga stavlja da igra sa starim kategorijama dok ono, na primjer, psihički nije spremno, pa onda dete doživi svašta od saigrača i sve to poveže sa sportom i odustane. Tako da sam talenat, ja volim da kažem da je to kao avion koji ne može ništa bez pilota, bez goriva, bez putnika, bez neke jasne linije kojom treba da vozi, je u opasnosti. Tako da je talenat jedan mač sa dve oštrice, a trener svakako izuzetno, izuzetno važan. Ana, evo i vi ste mi rekli da se često susrećete sa ovakvim primerima, da vam dolaze roditelji da se žale na samopouzdanje deteta, da kada malo zakopate i uđete dublje u problem, šta shvatite? Shvatim, jako često mi se događa da shvatim da je u stvari problem trener. Ono gde je po meni jako veliki problem što ne shvataju pitanje greške. Gde je uloga trenera da ispravi grešku, a ne da sudi. Ne da sudi po toj grešci. I često su jako veliki napadi kada sportista greši. To je jedna velika stvar. A sledeća stvar jeste što sude po fizikalijama. I baš mi se dopadaju te to što je Jokić uradio, jer se vidi da nisu bitne fizikalije. Evo, nisu problem veštine nego telo, a gde ćeš to lakše ispraviti u Americi ili Euroligi, upitali su Jokića. Šta je to što u Americi mogu da urade sa igračem? Koje su to metode koje od jednog prosečnog igrača naprave najkorisnijeg
igrača. Šta je ključ? Šta je to što Amerikanci rade? Da. Gde oni imaju drugačiji pristup. Gde vide da svaki sportista ima slabe i jake strane. E sada, kod nas se pravi komplet igrač. Gde moraš da imaš sve jake strane. Amerikanci stave da su ti kvaliteti koje ima sportista gde se izbijaju na jako veliki nivo. Kao što je, na primjer, kod Jokića ta sportska inteligencija. I on je na to dobio tog MVP-a. Uzeo MVP nagradu, gde se jake strane forsiraju, a slabije strane se, eto, dovode do jednog nivoa koji je, ajde da kažemo, pristojan. Da, definitivno i ovde mi radimo nešto kako treba. Imamo toliko primera naših uspešnih sportista koji su se još i nadogradili u inostranstvu, ali pored uloge, dakle, trenera, učitelja fizičkog obrazovanja u školi, kada govorimo i o deci koje su u sportu, dakle koje treniraju, ali neće postati ili ne žele da postanu profesionalni sportisti, veliku ulogu imaju i sami roditelji. Snežana, često možemo da vidimo da roditelji pritiskaju decu, to je i Ana potvrdila, da moraju da budu najbolji. Dakle, šta je ono gde roditelji greše zapravo? Kako da nađemo taj balans između toga, evo, podržavam svoje dete i maltretiram svoje dete? Izlažem ga prevelikim pritiscima, previše očekujem od njega. To je takođe ogroman problem. Trenutno često ćete čuti roditelja koji nije mu baš ni jasno ko trenira, da li on ili dete, pa priča u množini, mi smo igrali, mi smo pobedili, mi smo izgubili. Zatim roditelja koji nije svestan kada komentariše negativno greške, složit ću se sa koleginicom da je to u stvari jedan od najvećih problema trenutno koji pravi psihičkom razvoju dece, taj strah od greške, a u sportu on je izuzetno loš i blokirajući. Tako da dok deca slušaju roditelje koji gledaju utakmicu kako komentarišu druge igrače dok greše, kako ih negativnoj konotaciji, kako negativno karakterišu dete koje je eventualno odustalo od sporta, da je slabić, da je kukavica, da od njega neće ništa biti, onda previše hvale uspehe, o tome pričaju danima, dete izvodi zaključak da je to nešto od ključnog značaja za njegov status u društvu i počinje da se plaši da taj status ne izgubi, tako da počinje da se plaši i greške i komentare i previše se plaši publike, jer naravno nije spremno još uvek na takve pritiske. Tako da sve u svemu roditelj tu može da napravi jednu atmosferu pritiska koja uopšte nije svestan, jer ja gotovo baš retko sretnem roditelje koji taj pritisak priznaju samo zato što oni nisu izgovorili rečenicu ako odustaneš ti si kukavica, ali kompletnim ponašanjem šalju tu poruku. A što bi roditelj trebalo da radi? U suštini samo da vaspitava dete u smeru da bude vredno, odgovorno, samostalno, da brine o svojim stvarima, da ga razvija u nekom opštem smislu i to će se naravno odraziti i na sportskom terenu. Nema tu neke velike razlike. A zatim da dobro bira ko radi sa decom, dok je to još uvek u moći roditelja. Nažalost, moramo da pozovemo roditelje da se dobro raspitaju gde su i sa kim deca. E, to ćemo sad, tako je, nastavit ćemo dalje. Ko su danas treneri našoj deci i šta je ono što bi zapravo trener pod broj 1, čemu bi trebalo da služi? Kada govorimo o tom najmlađem uzrastu, Ana, hajde za početak da napravimo razliku između dobrog i lošeg trenera. Šta radi dobar trener, šta radi loš trener? Jer znamo da svi sportisti, barem u nekoj fazi svog razvoja na sebe, gledaju kroz oči trenera. Sebe vide onako kako ih trener vide. Ako im trener kaže nisi dovoljno dobar, ne možeš da skočiš, pretežak si, imaš spore noge, pa kako onda dete sebe da vidi? Da. Upravo vidjet će se isto tako kao trener. E sada, kada ste me pitali koja je razlika između dobrog i lošeg trenera. Dobar trener je onaj trener koji ne pravi od igrača ono što on želi da napravi. I za roditelja također, nego ono što sportista želi da postane.
A zar nije i sad ne bi sad neko mogao da kaže, pa valjda je trener tu da uvidi koji su potencijali, pa da i ako roditelj nije svestan, i igrač nije svestan, trener je tu da baš forsira to, jer trener najbolje zna kako će onda postane najbolji sportista. Ne. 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 Nego sportista želi. Jokić želi da bude vrhunski sportista. I trener i roditelj. Ali ne zna kako. Ali ne zna kako. E sada, treneri i roditelji su tu da ga poguraju, da mu daju podršku da postane ono što on želi da postane. A ne da treneri i roditelji imaju jedan ideal i sada ćemo mi da gurnemo tog sportistu da on to bude. Ne. Ja želim nešto da postanem i roditelji, treneri, psiholozi su tu da mi kažu kako. A šta je problem da kaže trener, ok, roditelj možda ne zna, ali da kaže trener, a pa ne možeš ti da postaneš to jer ti u tome nisi dobar. Ja mislim da si ti, prema svemu onom što sam video do sada, najbolji u tome i to treba da guramo. Šta je tu loše? Pa tu je sve loše. Sve? Pa. Stvarno? Pa kako ste pitali, ti si loš u tome. Eto, mislite generalno za sport? Za sport, evo, konkretno za Jokića, evo, loš si defanzivac, ali možda si dobar, sad ne razumem se baš u košarku, ali možeš da, ne znam, budeš dobar. Da, znači, to je ono što sam malo pre rekla. Imamo jake i slabe strane. E, trener jeste ta uloga da prepozna jake strane i slabe strane i da kaže, ok, možeš ti da budeš dobar u inteligenciji, možeš u ovome, a slabije strane ćemo, eto, nadograđivati do jedne. Jer slaba strana će uvek biti slaba strana. A jaka strana može da izađe na jako visok nivo. E sad, ako pravimo kompletnog igrača da ima sve, on će biti prosečan. Znači, ako jurimo slabe strane i ako jurimo jake strane, radimo isto vreme, to će biti to. Da, i čini se da Jokić upravo pravi primer za ono o čemu govorite. Snežana, šta se dešava na tim sportskim terenima, ne znam, na odbojci, košarci, fudbalu? Ne pričamo sada o deci koja će se baviti profesionalno sportom i već se bave. Pričamo o deci koju roditelj upiše da ide na fudbal, na plivanje, na košarku. Ko nam trenira decu? I koliko često tu treneri zanemare to da zapravo ne rade sa decom koji su profesionalni sportisti, nego sa decom koja žele da jednostavno treniraju, da ispune slobodno vreme, da budu zdrava i tako dalje. Pa prvo bih se vratila samo na ovo o čemu smo pričali. Mislim da je trenutno u sportu problem komunikacija. U redu je da trener zaključi koje su slabe, koje su jake strane, ali način na koji će to da saopšti, kako će da usmerava, ne mora da verbalizuje na taj način. Prosto mislim da su nam treneri jako tanki u tom smislu kada nešto, ne svi naravno, ne želim da generalizujem, ali tražimo sada šta može biti bolje, pa mislim da prvo što treba da popravimo je komunikacija koja je dosta na niskom nivou i dosta je zastarela, puno etiketa, puno omalovažavanja cele osobe, nikad retko se govori samo o konkretnom potezu, uglavnom se to lepi na celu ličnost. Tako da način na koji ćemo saopštiti neku informaciju koja nije baš sjajna je od presudnog značaja, ne sama informacija, koliko način na koji ćemo o tome pričati i kako ćemo pristupiti. Ako pričamo kasnije o psihičkom zdravlju i stabilnosti sportista. Što se tiče današnjih terena, mislim da se desio problem i da je on vrlo aktuelan što škole koje rade sa decom nisu dobro odredile svoje ciljeve i nisu bile poštene po tom pitanju. Tako da idu na masovnost u smislu da dece bude puno, da bi naravno finansijska struktura bila stabilna, a kada upišu puno dece onda idu na rezultat. To se ne slaže jedno sa drugim, jer tada previše dece sedi na klupi i previše dece zaključuje da nije dovoljno dobro i raste uz jedan osjećaj niže vrednosti, a nema potrebe. Sasvim je u redu da, mislim, sasvim je u redu, nije sa moje tačke pedagoške gledišta, prerano je, ali je naša realnost, da neki klub odluči da ide na rezultat, ali onda mora biti pošten i da ne ide na masovnost. I tada moraju postojati određeni kriterijumi po kojima taj sportista bude primljen u taj klub.
a ne da primite dete, a onda da mu kažete da nije za taj sport, da mu tu nije mesto i tako dalje. Mislim, postavlja se pitanje odakle to dete tu, koga je tu upisao i ko je dozvolio da bude. Mm. Ukoliko je masovnost u pitanju, što je sasvim u redu jer je to sve nivo hobija, onda moramo obezbediti deci da igraju. Naravno, neke utakmice su manje važne, neke su više važne, neke su... A kada roditelj prepozna, kada roditelj treba da prepozna da je to već previše? Prešli su svaku liniju, moje dete više neće tu trenirati ili jednostavno kada treba da dođe da porazgovara sa trenerom i sa klubom i da kaže o čemu se radi, ja vidim da moje dete je pod velikim pritiskom, nešto nije u redu. Koji su to pokazatelji? Zato što su roditelji zbunjeni. Ako im kaže trener, vaše dete je talentovano, mora sa njim čvrsta ruka, mora malo i da mu bude teško. Dakle, šta je to, kako roditelj da zna, da prepozna da to nije pravi način? Moja deviza je više glava je pametnije od jedne. Prosto nije dobro uzimati informacije koje su važne samo od jedne osobe. Ja se time vodim i kod lekara i kod i sada u ovom slučaju i u svakom. Prosto smo, ljudski organizam je vrlo, vrlo, da kažem, tanan i nije lako doneti velike zaključke u koje smo 100% sigurni. Tako da je dobro da sagledamo iz više uglova i da uzmemo informacije sa više adresa, pogotovo ako se nazire neki ozbiljni talent kod deteta. Ali što se tiče toga kada roditelj ide na razgovor, problem je ako ide samo kada je neka drama u pitanju. Roditelj bi trebalo da bude u kontaktu sa trenerom i da uzima informacije od njega o razvoju deteta i kada je sve u redu i da sa trenerom izgradi odnos poverenja u kom će moći da bude saopštena i neka malo negativnija informacija o vaspitnom stilu ili o voljnom momentu i tako dalje, da se ne shvata sve previše lično. Ako se ja kao roditelj i trener vidimo prvi put kada je neki problem, teško ćemo se mi bilo šta dogovoriti, pre ćemo se posvađati, jel? Pogotovo ako ja nisam vešta u komunikaciji kao roditelj i na to imam i pravo. Tako da roditelj prvo mora da prati raspoloženje svog deteta, sa njim puno da razgovara, da mu objasni da nije tužibaba onaj ko kaže da doživljava nasilje, na primer, u počionici. Takve stvari smo dužni da prijavimo odraslima i da ne moramo to da trpimo ili bilo koji drugi pritisak koji će se kasnije odraziti na nestabilnost u psihičkom smislu kod tog deteta. Znači, puno da razgovara, odnos između roditelja i deteta da bude pun poverenja. Roditelji danas imaju jako malo informacija. Tamo gde mi kao pedagozi saznamo sve i svašta, roditelji su totalno neobavešteni. Dakle, ima tu jedan veliki problem što deca ne pričaju roditeljima. Tu su zaslužni i oni koji sa decom rade, kojima to takođe promiče i koji ne forsiraju da se informacije izlače ispod tepiha, već ih i sami kao treneri guraju pod tepih do jednog trenutka, prosto jer znaju koliko je to teška borba. Tako da sve u svemu, često na razgovore, puno razgovora sa decom i malo manje sujete u toj priči. Da ne bi došlo do sledećih primera, Ana, osvajačica bronze medalje juniorskog prvenstva u triatlonu, oduzela je sebi život u 22. godini. Pronađena je mrtva posle serije žalbi na to da trpi neverovatno psihičko i fizičko nasilje od trenera. Ova devojka je još kao tinejdžerka uspela da se probije u reprezentaciju, ali je sport od života napravio pakao. Kako do toga dolazi? Ona je čak sve to snimala. Imala je snimke psovki, uvreda, šamare od strane trenera. I ne samo to. Evo, prošle godine svetska prvakinja u umetničkom klizanju, koja je imala 20 godina, takođe je izvršila samoubistvo. Ovo nije često. I to je dobro. Kako dolazi do ovoga? Ko su ti treneri? Kako da prepoznamo dete koje ide ka tome da ovako nešto uradi? Da, ja bi se složila sa koleginicom da stvarno treba komunicirati i da treba svi da budu uključeni. Ne da se baš guši dete sportista, već da ima otvorenu komunikaciju sa roditeljima, sa prijateljima, sa eto ko radi sa psiholozima, sa trenerima i da svi budu u neku ruku obavešteni. A da li trener se uopšte time bavi ili čeka samo dobar rezultat na semaforu ili gde već? Šta je ono najvažnije što trener treba da zna?
o detetu? Treba li da se upliće da priča sa detetom malo dublje, da to nije samo priča oko utakmice, oko priprema? Treba, jer trener ima jako veliku ulogu. Eto, ja sam iz sveta sporta, ceo život sam bila sportista. Trener ima čak nekad jaču ulogu od roditelja u životu sportiste. I odakle to dolazi? Rezultat. Eto, Jokić je, čula sam, koji nije tražio da bude MVP. Da. I ne treba tražiti rezultat. Rezultat je posljedica rada. Rezultat nije uzrok onog zašto smo u sportu. Rezultat je posljedica. E sada, zašto treba biti u sportu? Što je Jokić rekao, ja sam tu da se igram. Kao da sam otišao na basket u Sombor. Tako on doživljava NBA. I zato je on MVP. Nije Jokić došao da bude MVP i svi su ga forsirali da bude MVP, pa je on postao. Ide malo super. To u prilog tome što kažete kako je on shvatao sport i njegovu karijeru govori i ovo kad njegov trener kaže, svega toga ne bi bilo da se Nikola nije razvio, što je još bitnije što su se pored njega razvijali svi ostali. Svi ste me više puta čuli kako govorim da je razlog zbog kojeg je Nikola veliki igrač taj što on učini da svi oko njega budu bolji. To sigurno proizilazi iz toga što ste rekli da ne vidim to kao sad moje, da ja moram da uspijem, ja moram da budem najbolji, već je to igra u kojoj svi oko mene treba isto tako da budu dobri, jer smo tim. Tako je, to je pitanje liderstva. Ali kako se stvara taj zdrav odnos deteta prema sportu? Mislite od strane trenera i roditelja? Od strane bilo koga. Ja ne znam ko je Jokiću stvorio takav mehanizam da se odbrani od svih ovih na početku pobrojanih pod znacima navoda komplimenata i da takav stav ima. Ko je u stvari, evo to ja pitam vas i pitaću Snežanu, ko je taj koji detetu treba da stvori taj odnos, zdrav odnos prema sportu? Roditelji i treneri. Roditelji i treneri, i gde treba da se shvati da je sport gde se razvija potencijal, gde svako posjeduje potencijal. I došli smo na prvo mesto u sport da ispunimo taj pun potencijal. Kao i biljku kada posadimo, pa je zalivamo da izraste i ona će dati te plodove neminovno ako se to bude radilo. Isto tako i sa igračima. Snežana, kako se stvara taj zdrav odnos prema sportu, bilo da se dete bavi rekreativno ili želi da bude profesionalni sportista, kako se takav odnos, to da čujemo od deteta, pa to je za mene igra. I da li je dozvoljeno u tom surovom svetu sporta, koji je sve surovi, da se dete zapravo igra? Evo vidimo, Jokić je na takav način gledao na košarku. Nažalost, izvinjavam se, nemamo uslove da to bude igra, trenutno je tako, zato što saigrači pre svega nisu naviknuti da to bude igra. Previše su upleteni roditelji i trenerske želje u reakcije saigrača, tako da deca, meni se čini, sve češće i češće odustaju zbog svoje čionice. Dakle, trener je taj koji treba da napravi jednu timsku atmosferu u kojoj se greška oprašta, pošto oni to često ne rade. Saigrači su izuzetno grubi, agresivni, napadni. Vrlo im je važno na ko će biti kriv posle utakmice. Deca su nam sve više egoistična. Važnije je da bude prezime njegovog dresa, njegovo prezime na dresu, nego klubsko obeležje. I to je sve produkt našeg lošeg rada sa decom. Tako da mi sada kada pošaljemo dete da ode da se igra i ono tamo dok se igra pogreši, doživeće gotovo pakao. Tako da će vrlo brzo shvatiti da naš savet i nema nekog smisla. Treneri koji veruju u ovu našu priču su retki. U teoriji da, ali u praksi se to retko viđa. Smatraju da će roditelji odustati od njihovog kluba ukoliko rezultat nije dovoljno visok. U celu priču uključili su se mediji koji sada prate i dečije utakmice i prenose dečije utakmice i komentarišu. Prosto dečiji sport sada izgleda kao profesionalni sport, kao da je, što kažu, za platu.
Tako kad je nešto za platu, onda tu nema prostora mnogo za igru. Snežana, kad pomenuste platu i novac, moram samo i tu da uskočim. Sport danas nije ni malo jeftin. Roditelji ulažu neki novac. Samim tim očekuju od deteta, znate onu rečenicu, pa toliko sam uložio u tebe, pa plaćam ti svaki dan, ideš da treniraš, pa evo koliko me košta tvoja oprema. I to je na neki način pritisak na dete takođe, a da ne govorimo o tome, a to ćete možda vi bolje da mi kažete, kakva je razlika u odnosu deteta prema sportu koji trenira ukoliko je roditelj situiran, ima novca i u odnosu na ono dete čiji roditelji baš i nemaju, ali eto, uspeli su nekako da pronađu i da plate tu članarinu mesečno da bi dete treniralo ono što voli. Koliko je novac važan u svemu? Ogromna je razlika. Novac je postao izuzetno važan zato što zbog sitnih interesa ljudi koji zarađuju na opremi koju prodaju deci, neko ko ima prosečno primanje u Srbiji bude pre ili kasnije prinuđen da decu sa tog sporta ispiše. Naravno, ne želim da generalizujem, ima puno pozitivnih priča, ali da kažem da ovo vreme treba da iskoristimo da nađemo gde je tanka linija. Naprimer, konkretno, moj sin je trenirao vaterpolo za koji mu je potrebno, je li tako, kupaće gaćice. Ja imam zimski prsluk, peškir, majice u tri boje. Na peškiru piše ime i prezime deteta koje i dalje ne bi trebalo da ima lična obeleža u tom sportu, jer rezultati nisu na tom nivou. I sve to prevazilazi, naravno, ranac, pa novi model ovoga, novi model onoga. Tako da ja sam pratila ispitivanja dece koja volela taj sport, ali jednostavno to nisu mogli da izdrže roditelji. Ukoliko su roditelji puno radili da to plate, oni će nesvesno preneti na decu očekivanja, tako da je to jedno kolo u kom pre svega roditelj treba da stane i da pita je li nama to stvarno treba i da na tom roditeljskom ne bude sam. A kod nas u praksi je to sramota, tako da to niko neće uraditi, svi će opremu kupiti ili ti odustati. Ono što sam samo htela da kažem da je jako da poručim trenerima je da bez obzira na njihov status u društvu nas odraslih, gde oni često nisu zadovoljni time koliko su plaćeni, njihov glas se ne čuje dovoljno glasno i oni u tome nalaze razloge lošeg rada sa decom, moraju da shvate da njima deca veruju 100% u najvećem broju slučajeva. Deca su bukvalisti, misle da su to uspešni, izuzetno uspešni ljudi, oni su njima idoli. Njihova reč toj deci je istina, čista istina. I zbog toga ono što bih ja volela je da svi treneri prođu neki kurs komunikacije da bi osvestili sve ove probleme. Jer mislim da u radu sa decom komunikacija pravi mnogo veće probleme nego bilo šta drugo. Evo i vi, vidim, sve vreme podržavate ono što čujete od Snežane. Jel postoji takav neki kurs obuka koju neko ko će sutra biti trener prolazi da bi znao kako da se ophodi sa decom? Jer treneri, i ne samo sa decom, sa starijim sportistima, moraju biti i dobri psiholozi. Da, za sada u Srbiji nema takav pedagoški, trenerski. A da li ima negdje drugo? U svetu nisam sigurna. Evo, Snežana Viče, sad ćemo uključiti za kraj da nam kaže. Ali kod nas nema, to hoćete. Kod nas nema. Kod nas nema, ali svakako stojim za to da treba pedagoški treneri da budu obrazovani. Snežana, gde ima? Evo, lepa vest. Mi smo čak dobili i donaciju da to za klubove bude besplatno u određenom broju, tako da možemo pozvati klubove i da se prijave na... Postavit ću broj telefona u režiji. Ukoliko žele da prođu treneri pedagoške obuke, da se prijave i bit će im to obezbeđeno. Na koji sajt da se prijave? Pa kažite svoj. nsfaktor@gmail.com. I da prođu te obuke besplatno, ali tako? Pedagoško-psihološke obuke koje se ne razlikuju puno za sport i za druge oblasti rada sa decom. To je nešto što ljudi ne znaju. Pedagog kada prati rad nekog predavača, on ga prati bez obzira što uopšte ne poznaje to polje. Dakle, pedagog u školi ide na časove nemačkog, a ne zna nemački, ide na časove informatičkih predmeta koje ne poznaju, ali metodika se ne razlikuje puno. Tako da je to deo koji mislim da će olakšati trenerima. Treneri ne dolaze kod nas na gradnju.
kao što su navikli u školi da idu kod pedagoga na grdnju, nažalost, već dolaze po pomoć kako da saopšte sve ono što su sami zaključili, njihove informacije niko neće menjati, samo ćemo im pomoći kako to da kažu, a da sagovornik ne postane njihov neprijatelj. To je, na primjer, ono što prvo radimo, radimo da osvestimo da je svaka ta rečenica da već jednom sa terena nisi ni za šta oteramo, jer svako je za nešto, samo da nađemo za šta i da i te minutaže o kojima se puno priča mogu da se saopšte kroz neke merljive rezultate, bez mnogo razgovora i subjektivnih osjećaja, nego da to svedemo na neke objektivne informacije, gde će roditelj mnogo lakše prihvatiti istinu koliko je ona ozbiljno spakovana i prosto mislim da će im život biti mnogo lakši. Trenerima, pre svega. Snežana, hvala vam. Ana, hvala i vama. Imate li vi neku poruku za kraj? Kratko samo da zaključite. Poruka za trenere, sportiste, roditelje, skinite od sportista pritisak od rezultata. Rezultat će doći kao posljedica rada. Dobro. Mnogo vam hvala.